Samo po jedan od gazda bikova, tako kaže Grmoj organizator, samo po jedan od gazda bikova, uza svoga bika, kasi bikovi kuću po redu, boriti idemo na stranu, jedan i drugi, uživamo gledanje. Ajde, Čeću! Ajde, Čeću! Ja, ovo je dobro, dobro. Tamam si ja. Nekako, maš. Evo, ide, ide. Pobošte se. Pobošte se. Kako je ovo dobro bilo? Ovo je pokazano da će biti sve dobro. Ilijino, Brdo, posluš. Ako ima nekada od naših ovih redovnih, ima operacija na nekom potrebi, samo slučaju. U Ado. Ovo je puno poška, gori je. Brundo, Brundo još, Ado. Da, Gorane, hvala. Jesse Kruno. Gotovo je to, boli. Hvala Josipe. Hvala Bahru. Idemo samo po jedan od gazda bikova. Malo vas vidi više nego što treba, nema potrebe, znači sedam po jedan gazda. Da bi završeno glavni sudac. Idemo probati još jednom, idemo, nema problema. Hvala, mora malo sve izgledati. Imamo mi je tijeku. Stalak nam nije razdravljen, pa malo škripi. Gotovo je završena je prva borba, pobjednik je Hilti u vlasništvu Robe. Treba nam malo jajetni da pomoći na Dalaki. Pozdravimo Jozu Peruškovića i njegova bika. Sretno ima. O, navijača Jozu. Vidim, imaš jednu publiku, pazite se, momci, nemojte se igrati za bikovima.